Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. On je jedan od onih koji su svojom magijom punili fudbalske stadione, a svojim umećem protivničke mreže. Apsolutni je rekorder po broju odigranih utakmica u crno-belom dresu, 791. Za to vreme postigao je neverovatnih 339 golova. Sa Partizanom osvaja tri titule prvaka države, dok se kao šef stručnog štaba može pohvaliti osvajanjem Kupa Jugoslavije i Superkupa. Od pre mesec dana postaje predsednik omladinske škole Partizana. Izuzetno mi je zadovoljstvo da se u ovom klubu šampiona družimo sa legendom Partizana, Momčilom Mocom Vukotićem. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, gleda se naša. Kako ste ovih dana? Penzionerski. Penzionerski? Ma niste uopšte penzionerski, vi boga mi i dalje radite puno. Dobro, od pre nekoliko meseci sam otišao u penziju, ali klub mi je ponudio ulogu predsednika omladinske škole, tako da sam rado to prihvatio i... I sad ste aktivni penzioner. Da, upravo tako. Ljubav prema fudbalu ste nasledili, koliko mi se čini, od oca, o tako? Da. Pa moj otac je voleo fudbal i bio je navijač Partizana. I prve utakmice koje se seđa, to je 57. mislim da je godina bila kada je Partizan igrao protiv Honveda. Te utakmice se sećam. Pošto sam rođen u Beogradu, prve korake fudbalske sam započeo, u Rakovici smo živeli i tamo u kraju sam započeo svoje, napravio prve svoje fudbalske korake. Kako se desilo do toga da vi dođete do Partizana? Pa mislim, pokazivao sam u tom najmlađem uzrastu, 7, 8, 9 godina, pokazivao sam talenat i otac je predložio da me povede u Partizan na probu i onda sam 62. godine. Otac mi je bio vojno lice i tih godina je bio u prekomandi u Smederevu i dolazi je petkom uveče u Beograd i nedeljom se vraća, tako da nije bilo puno mogućnosti, imao je tu subotu gde je mogao da me povede na probu. Sećam se, leto je bilo, Čedica Lazarević je bio trener tog uzrasta, deca su već trenirala kada smo mi stigli tamo i otac je posle treninga zamolio Čedicu Lazarevića da me probao, je rekao da dođem u utorak, međutim, otac mu je objasnio da nije tu i da nemam mogućnosti i ta proba je možda trajala, ne znam, par minuta. Sećam se, mene majka obukla bela majica, beli šorc, bele čarape. Tip top. Da, trening je bio na šljaci i kad mi je bacio pokojni Čedica loptu da je primi grudima, butinom, ono su sve ove crvene fleke, lopte ostajale po majci, tako kad sam došao kući, majka je bila u šoku kako sam izgledao. I kad se taj deo završio, otac, Čedica je pozvao oca i kada sam video osmeh na očevom licu, znao sam da sam prošao taj prvi test i da Čedica mi je rekao da dođem utorak na trening i tako je započela moja karijera. Od tog utorka je krenula neverovatna priča. I još jedan detalj kad smo već u tim vremenima. Naravno. Pošto smo živjeli u Rakovici, trebao sam da dva prevoza promenim da bi stigao do stadiona. Majka me povela na prvi trening. Kad su me ostali dečaci videli, kad su videli moju majku sa mnom, onda je zadirkivanje bilo i rekao sam majci, evo sad si me dovela i više u buduće nećeš dolaziti sa mnom na stadion. A da li je tačno da ste u jednom trenutku imali ponudu od Crvene zvezde i evo da čujemo svi zajedno šta vam je otac rekao kada ste mu to eto tako nehajno predočili da postoji mogućnost da zaigrate možda i za Crvenu zvezdu?
Ja sam igrao za svoju osnovnu školu, a Zvezda je u to vreme, Zvezdina omladinska škola organizovala turnir osnovnih škola sa teritorije Beograda. Ja sam igrao neku utakmicu na Zvezdinom pomoćnom terenu za svoju osnovnu školu i pošto je Zvezda imala svoje ljude, skaute koji su pratili te utakmice, prišli su mi posle utakmice i rekli da bi voleli ako bi mogao da dođem da treniramo. Ja sam došao kući i da bi pokazao kako sam ostavio utisak na njih, rekao da šta se desilo. Naravno da sam i ja partizanovac i da nije postojala ni promil mogućnosti da pređem u Zvezdu, ali sam se pohvalio ocu da su me zapazili. Međutim, on mi je odmah rekao, ukoliko ti biraš, ali ukoliko hoćeš u Zvezdu, onda na barakari spavaj, ne dolazi kući. Tako da je to jedan detalj za početka. Eto, još nisam ni bio takmičar. Ja sam ovima iz Zvezde rekao da sam već treniram u Partizanu i da sam partizanovac i da... I tako da smo to odmah, što se toga... Raše, stavili na zdrave noge. Međutim, kažem, otac je to malo... Podupro. Dobro. Ono što vas krasi, to je da ste 67. godine, je li tako, 67. 68. Zaigrali za prvi tim Partizana. E, ali ste ipak nosili to neko, ako mogu tako da kažem, breme te čuvene generacije 66. koja je igrala u finalu Kupa šampiona. Kakav je osjećaj bio, kako ste reagovali, to je nekih vaših 17-18 godina? Pa dobro, ja sam, moram da kažem, još jedan detalj ću da ispričam vezan za tu priču. Kada se igrala utakmica protiv Manchestera u Beogradu, ja sam išao u poslepodnevnu smenu, tad sam bio gimnazijalac. I sa muškarci iz razreda su se dogovorili smo se da taj dan pobegnemo sa časova, i da gledamo utakmicu. I eto, desilo se da je razredni imao čas i kad je ušao u učionicu, video je samo par devojčica i pitao je gde su ostali, kaže na utakmici gledaju Partizan. Hoću da kažem, ta generacija je, te Partizanove bebe je postigla najveći uspeh u istoriji Partizana, pre svega do ulaska u finale igrali su i protiv Nanta i Verdera i Sparte i Manchestera i mislim da je pre svega meni bilo izuzetno zadovoljstvo da sam imao priliku da ih gledam. Da sam i uživo mogao da vidim i ne znam Charltona, Bobija Charltona i Lowa i Besta i kada sam po završetku juniorskog staža potpisao profesionalni ugovor i prebačen u prvi tim, meni je to bilo veliko pre svega zadovoljstvo da mogu da treniram i da igram sa igračima koji su bili moji idoli. I u to vreme Vladica Kovačević je bio igrač po mom ukusu i imao sam to zadovoljstvo da i sa njim igram tu na početku svoje karijere, ali kažem 6-7 igrača iz te generacije je ostalo i 68. su bili u timu kada sam ja debitovao za prvi tim.
Ovdje kod nas, u našem klubu šampiona, imali smo prilike da ugostimo i Vermezovića, koji je pričao tako kad je on stupio u prvi tim i kada je uspio da vam se približi, da je tu postojala nekako hijerarhija i da su ti mlađi igrači bili sretni kad su mogli, recimo, moći Vukotiću da ponesu torbu, da... Kako je, da li to tako nekako nasljeđe bilo, da li u vaše vreme tako? Da, mislim, kažem, bilo je veliko zadovoljstvo biti u društvu igrača koji su ti do godinu, dve pre toga išao si da ih gledaš, bežao sa časova. A s druge strane, kad bi me neko poslao... Kad bi me neko poslao po cigare, to bi bilo za mene priznanje što je mene izabrao da idem da mu kupim cigare. Tako da, mislim, kažem, bilo je jedno poštovanje. Poštovanje starijima. Uopšte prema starijima, pogotovo prema igračima iz te generacije koji su, kažem, pronali slavu Partizana širom Evrope i sveta. I koja je to bila prva utakmica protiv Vardara, je li tako? Da, protiv Vardara. Pa to je završnica sezone 67-68. Bio je možda maj mesec kada se igrala ta utakmica na stadionu INA. Pobedili smo 1-0 i mi smo imali u podmlatku jako dobru generaciju, bilo nas je 5-6 omladinskih reprezentativaca u toj generaciji i neki su debitovali ranije, neki Lečić je, na primjer, prvi debitovao, iako je bio najmlađi, a na toj utakmici ja mislim da smo svi igrali tu utakmicu. I naravno taj utisak da prvi put oblačiš crno-beli dres, još nismo potpisali profesionalne ugovore, praktično kao omladinac je nešto što se svakako ne zaboravlja. Napomenuo bi samo imena, znači bio je tu Vlada Lečić, Vlada Pejović, bio je Olarević, Smilevski, Ličanin, i ja, znači, šest igrača iz te ekipe je, i dobro, većina je odigrala, ne, svi su igrali i za prvi tim Partizana, kasnije kao profesionalci, potpisali smo profesionalni ugovor, kasnije koga je gde put odveo. E, da, i o tome ćemo da pričamo gde je vas put odveo. Ali, definitivno, utakmice, mislim, pamtit će vas po svim utakmicama, ali nekako, kad se kaže Moca Vukotić, to je na prvi bum utakmica, derbi utakmica, 62. derbi je u pitanju, kada je Partizan slavio 3-2 protiv Crvene zvezde, 78. godine. Pa dobro, za moje ime je vezan i taj rekord zajedno sa Sašom Ilićem da sam odigrao 25 utakmica, 25 derbija. Dobro, u to vreme derbi je stvarno bio svetkovina i praznik fudbala i mislim, zaokupljao je pažnju svih ljubitelja fudbala i nedelju dana pre derbija, onda sam derbi i nedelju dana posle toga... Priča. Da, komentar je derbija. I svakako da je, pošto je takvo interesovanje bilo za derbi, dolazili su ljudi, što kažu, od Vardara pa do Triglava. Uvek je bio pun stadion i naravno da smo mi igrači najviše... voleli i čekali te utakmice, jer tu si bila je prilika da pokažeš sve svoje vrednosti. Taj derbi je nama bio važan, o kome govorite, jer se odlučivalo je o prvom mestu, o tituli, i mi smo na toj utakmici pobedili sa 3-2, ja sam postigao 2 gola. Već sam bio, znači to je bila sezona kad sam sticao pravo da odlazim u inostranstvo, da odem u inostranstvo. Posle utakmice sam potpisao predugovor sa francuskom Nicom,
Međutim, kasnije se to izjalovilo, taj transfer je propao i ja sam sljedeću sezonu igrao za Bordeaux. Da. Uz AMS osiguranje obezbedite. Auto kasko osiguranje. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Restoran Radmilovac. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Sticajem okolnosti sam i otišao u Bordu, pošto sam se ja već dogovorio sa Nicom i smatrao sam gotovom ugovor. Gotovim taj ugovor, trebao je Škija Katalinski da ide za Ameriku, njemu je tamo otpalo, on je ostao u Nici i tako i da, je, da je transfer propao. Dva stranca, da, tako u to vrijeme su dva stranca mogli da igraju u Francuskoj. Ja sam pošao na odmor, u međuvremenu je Bordeaux ostao bez jednog švajcarskog igrača koji se povredio, tako da su imali mogućnost da dovedu stranca i tako sam neplanirano, jer i one ponude što sam imao odbio sam računajući da je stvar sa Nicom završena. I tako sam na kraju završio u Bordeaux. U Bordeaux, Bordeaux je tad bio tim koji je bio u sredini tabele, nije bio te sezone. Igrao je Alain Gires koji je kasnije sa Platinijem pronao slavu Francuske. Oni su imali tu jednu jako dobru generaciju. Ali šta se desilo? Ja sam otišao iz Partizana kao prvak. Tako je. I sa rekordnim brojem bodova. Mi smo te sezone osvojili 54. Da. Što je bio rekord. I od 12 mogućih bodova u derbijima, tad su bila dva boda, ne tri, nego dva boda su bila, mi smo osvojili 11 bodova. Samo smo igrali sa Hajdukom u Beogradu nerešeno, a sve ostale utakmice, znači dobili smo dva puta Dinamo, dva puta Zvezdu i Hajduka u Splitu. I tako da je praktično to bio najveći uspeh. Da. Narednu sezonu Partizan je u posljednjem kolu obezbedio opstanak i ljudi iz kluba, pokojni Zoran Milinović me je koji je bio trener, prvi kontaktirao i rekao da bi voljeli u klubu da se vratim i tako da sam praktično posle jedne sezone se vratio u Partizan i odigrao još pet sezona kada sam završio karijeru. Kada ste završili karijeru, da, i po tome ćete da ostanete zauvek upamćeni i kod crno-belih navijača i naravno uopšte u celom Partizanu. Htela sam, još jedna utakmica je ovako po kojoj se crno-beli navijači se sećate, upravo utakmica protiv Dinama. Kada ste postigli gol, bilo je, ne znam, 78. godine, ja mislim, kada je došlo do preokreta 4-3 ste, se sećate vi te utakmice? Kako pa... Vi se ne sećate, to su utakmice koje, jel da, koje nisu... Pa dobro, odigrao sam puno utakmica i... Ali taj koji je bio inače na svim špicama. Pre nego što da kažem za tu utakmicu, vezano za derbije. Dobro. Ja bih voleo da napomenem jedan derbi... Obavezno.
gde nisam učestvovao kao igrač, nego kao gledalac. To je u sezoni 64. mislim da je 1964. kada je igran derbi na stadionu JNA i kada je stadion bio pun, možda i više nego što je bio kapacitet stadiona, i kada su gledalci provalili onu metalnu ogradu i više od 1000 gledalaca je gledalo derbi sa... Zivicu! na onoj travi između atletske staze i tribina. I mislim da je to, mislim, stvarno da čovek u ovim današnjim prilikama ne poveruje tako nešto, da se igra derbi, da 1000 ljudi sedi maltene pored terena i da prati derbi bez ikakvih incidenata i neugodnih situacija. Da, to je stvarno neverovatna situacija. I drugi derbi koji mi je ostao u sećanju, meni je lično, to je kada sam postigao gol, jer je jedan od lepših golova koje sam dao, ali je interesantna priča. Ušao sam u šestesterac i onda sam kao što vi to znam. Da, izdivljao jednog dvojicu i navijači Partizana su zafrkavali navijače Zvezde, da je reporter koji je prenosio utakmicu rekao, a sad Moca je driblao i sad dok ga ne da, slušajte muziku iz studija. Tako da je to jedan od meni dražih golova, jer je stvarno bio u mom stilu, tako da kažem. A što se tiče te utakmice protiv Dinama i tog 100. gola prvenstveno koji sam postigao, ta priča ima predigru. Znači, prethodno kolo smo igrali sa Olimpijom u Beogradu, vodili smo 2 ili 3-0 i bio je penal za nas. I sad, ja nisam bio taj koji je izvodio penale. I igrači su na mene izvršili pritisak da, eto, postigne taj 100. gol. Međutim, ja sam, golman mi je odbranio, nisam, ali mi je utoliko draže što je ovaj gol protiv Dinama, prvo što je bio veoma važan, jer smo kasnije, da, kasnije smo osvojili titulu, a s druge strane, jedan je možda najlepši gol koji sam postigao, jer isto na jedan način koji je za mene karakterističan, znači primio sam loptu, zamahnuo kao da ću da šutiram levom nogom, Zajec je pošao u blok, ja sam odložio. Polomili ste ga, Boga mi, pošteno ste ga zalomili. Mislim da ja sam malo golova postigao van 16 terca i to je, eto, jedan od tih. Šta mi je rekao Zajec tada? Nije ništa, nije stigao. Nije stigao da kaže. Interesantno za tu utakmicu da je Dinamo imao šanse, da, i praktično ta utakmica je prelomila prvaka. Trener Dinama je bio tad Ćira Blažević, koji je svakako želeo da tu sezonu kruniše titulu. Ali vi niste to dali. E, onda sad ćemo, predlažem da skočimo malo na reprezentaciju. Upravo ima još jedna tako interesantna priča vezana za italijanskog čuvenog golmana Dina Zoffa, da, kome ste pomutili sve moguće planove. Pa dobro, to je bio moj debi za reprezentaciju, 73. godina je bila, sa 23 godine... Sam bio mlad, u to vreme mlad igrač, za današnje prilike to bi već bio, trebao da budem igrač koji sa velikim iskustvom. Ja sam tu utakmicu ušao sa klupe, ne znam, 20-ak minuta pre kraja, rezultat je već bio 3-0, tako da mislim da taj gol je meni mnogo značio, jer oborio sam jednom Dinu Zofu, rekord koji je držao preko 1000 minuta bez primljenog gola protiv mnogo jačih ekipa.
ali mislim da njemu sam ostao u ružnom sećanju, jer u jednoj prijateljskoj utakmici, kad je već rezultat bio 3-0... I samo još 20 minuta ga delilo. Da nastavi taj rekord. Imam još jedan rekord, da, to je gol protiv Velsa koji je postignut u 20 i nekoj sekundi. Galić je držao rekord, isto tako nešto je bilo, sekunde su bile u pitanju. Kako smo pošli sa centra, mi smo krenuli u napad, Zajec je bio na nekih 25 metara, ja sam bio u 16 tercu. On je šutirao na gol, međutim lopta došla do mene, kako sam je primio, odmah sam plasirao i eto, posle 20 sekundi smo postigli gol. Mislim, meni je drago da sam rekorder po tom, ali s druge strane ta pobjeda nam je omogućila kasnije da igramo u Final Four, prvenstva Evrope, gde su bili Nemačka, Holandija i Čehoslovačka, i u polufinalu smo igrali sa Nemačkom, gdje smo prvo poluvreme dominirali i vodili sa 2-0 i na kraju u produžecima izgubili. I kasnije i za treće mjesto pod utiskom ove utakmice sa Nemačkom i tu smo završili smo na četvrto mjesto, ali smo bili jako blizu da te godine budemo prvaci Evrope, jer stvarno prvo poluvreme ne pamtim utakmicu reprezentacije da je odigrala tako kvalitetno i na tom nivou. Nažalost, tad je bio Dieter Miller koji ušao sa klupe i praktično rešio tu utakmicu. I u finalu je Čehoslovačka triumfovala penalima, kad je onaj Panenka prvi put je upotrebio onaj da podbode loptu. Kao peti izvođač, u trenutku kad se odlučuje prvak Evrope, on je smogao hrabrosti da tako rizikuje, šutira. Prvi put sam tad video nekoga da na taj način izvodi penal. Nismo još mnogo toga stigli da kažemo, pa predlažem da mi zakažemo još jedno ovako druženje u našem klubu šampiona. Samo da vas pitam, da li još uvek slikate? Da li imate vremena za slikanje? Da, taj hobi sam otkrio po stare dane. Jednog dana sam ostao sam kod kuće, deca su, supruga su izašli iz kuće, nisam imao šta da radim, imao sam jednu tikvu i onda sam onako oslikao vodenim bojicama. I kad je supruga došla kući, ko ti je bio? Rekao, niko. Ko je ovo radio? Ja. I onda, tako, to su prvi početnici, kasnije sam na šper ploči počeo da slikam. I, mislim, meni je to pre svega zadovoljstvo. I slikate još uvijek? Slika, pomalo koliko imam vremena. Fudbal je pun tenzije, pun pritisaka i to je način da se čovjek nađe neki balans. Da, sjajno. Hvala vam puno na ovom večerašnjem druženju. Ja sam sigurna da su mnogi naši gledalci večeras uživali, i to naročito oni koji su nam pisali da vas dovedemo, i hvala vam još jednom što ste došli. I evo, naravno, odmah da iskamčim ja jedno obećanje da ćete nam ponovo doći. Pa dobro, pred svega da kažem da je meni bilo zadovoljstvo da učestvujem u ovoj emisiji. Nema nikakvih problema. Ok, hvala vam puno još jednom. Bilo je to sve za večeras, s vama hvala na pažnji i laku noć.